godini za nama. Stvarno smo vapili za povodima, za sreću, za radost, za slavlje. A rekla bih da je, ako ne najveće, onda svakako veoma značajnu ulogu u tome imao srpski sport. Od pojedinaca, preko klubova, do reprezentacije, od nacionalnih i internacionalnih takmičenja, pa sve do olimpijskih igara. Spisak imena iz sveta sporta koje su obeležila godinu je podugačak i srećni smo zbog toga, ali smo mi zato odlučili da ga svedemo na dva imena, klub i jedno ime, i da se držimo aktuelnosti i da ugostimo zvanično najbolju fudbalerku Srbije, našu reprezentativku Jelenu Čanković, a sa nama je putem online veze prvi čovek zvanično najboljeg vaterpolo kluba u zemlji, Jugoslav Vasović, bivši reprezentativac i direktor Radničkog iz Kragujevca, tima koji je potpuno oduševio pobedom u finalu Kupa Srbije. Dobroveče, Jelena, hvala ti što si nam došla. Dobroveče, hvala na pozivu. Dobroveče i vama, Jugoslave, i sa vama da krenem. Sve čestitke na ovom neverovatnom preokretu i pobedi vašeg tima. Kako se osjećate danas? Dobroveče i hvala. Odlično, nešto može bolje. Teško da može bolje. Juče kad smo se dogovarali za ovu emisiju, rekli su mi da ste bili u kafani, da je bilo ozbiljno slavlje. Jel se i danas slavi? Jesu i danas prisutne tu te emocije? Pa, slavi se pomalo. Ovo su dani, kako da kažem, gde svi nešto slave, onda ovo što smo osvojili ovaj kup pre dva dana, malo pojačalo, pa eto, malo potraje slavlje duže nego inače. E, dobro, mi sada gledamo snimke sa ulica, kako su vas dočekali vaši sugrađani i vidimo sa koliko oduševljenja je dočekan vaš autobus. Ali hoću da malo popričamo o tome šta ste vi uspeli da uradite. Dakle, vi ste osvojili ovu titulu u Beogradu, nad Novim Beogradom, kome rekla bih da je davano onako malo više prednosti u nekim prognozama. Da li je ta pobeda za vas bila još slađa, baš zbog toga? Dobro, Novi Beograd je jedan sastav koji je sačinjen od, da kažem, onako najostaje gomile ozbiljnih, preozbiljnih igrača. I napravi su i tako ih i zovu Dream Team, stvarno sjajni igrači. A s druge strane, sve ih poznajem lično, su sjajni igrači, sjajni momci, narode Novi Beograd favorit. S druge strane, isto tako prirodno i normalno da mi nismo neko ko je unapred nekome poklonio trofej ili se predao. Mi smo došli da se borimo za naše i na kraju smo uspeli da se izborimo. Mi smo isto, ipak, ne bi bilo u redu da nas neko potcenio. Mi smo prvaci države, osvajači Jadranske lige, mi smo ipak bi trebao da bude neki tim za respekt. Pa ne, vi svakako jeste tim za respekt. Evo ja samo da pročitam šta ste uspeli da osvojite 2021. Dakle, to je regionalna liga, Superliga Srbije i na kraju sam Kup Srbije. I jeste li, kada ste započeli sezonu, jeste li mogli da očekujete i jeste li mogli da se nadate da ćete sa ovakvim rezultatom da uđete u novu godinu? Pa mi smo ušli u sezonu da osvojimo sve sad, evo. Prvo smo osvojili, idemo dalje, nije ništa rečeno, ne piše nigde da neko nešto mora, čak ni mi je to. Moguće da ćemo neko sledeće finale da izgubimo. Mi smo tu da bi se borili za najviše što možemo, sve želimo da osvojimo, a vidjet ćemo kako će ići. Što s toga tiče, nismo mi osvojili samo to što ste rekli, mi smo osvojili juniorsko prvenstvo Srbije, kadetsko prvenstvo Srbije, juniorski kup Srbije. To je sve u 21. To su sve fenomenalni rezultati. E sad ćemo malo da se vratimo ovde kod nas u studiju, zato što imamo ovde devojku koja je takođe osvojila neke vredne stvari. Volim to u sportu, osvojila. Znači, niste ništa dobili, nego ste osvojili. Dakle, Zlatna lopta je nagrada Fudbalskog saveza Srbije za najbolju fudbalerku i to si ove godine ti. Kako si ti proslavila ovo priznanje? Pa, stvarno jedno veliko priznanje i stvarno mi je velika čast što sam osvojila Zlatnu loptu, što sam proglašena za najbolju igračicu Srbije. Jer iako je fudbal timski sport, opet su isto ta individualna priznanja dokaz i eto, da kažem, dokaz da se rad isplati i eto, na kraju jedne uspešne sezone
sa mojom ekipom. Dobila sam jedno tako veliko individualno priznanje, tako da ja sam sada na pauzi, tako da eto, i dalje treniram, tako da nisam ni imala baš vremena onako da proslavim, ali... A dobro, sad ide nova godina, poslavit će se. Sad je nova godina, da, ima vremena. A znaš šta sam htjela da te pitam? Pratimo taj muški fudbal, pratimo našu reprezentaciju, znamo negde i kad ide i kad ne ide. Pa sad smo srećni, plasirali smo se na svetsko prvenstvo. Ali kakvi smo mi u ženskom fudbalu? Eto, recimo, to je informacija koju ne znamo. Jesmo dobri? Pa ja mislim da mi sada imamo stvarno dobru ekipu i stvarno tu ima sjajnih devojaka i sjajnih igračica. I eto, mislim da je muški fudbal uvek u prvom planu i naša reprezentacija sada muška napravila ogroman uspeh. Mi još uvek igramo ove kvalifikacije. Ja se stvarno nadam da i mi možemo da napravimo iskorak i da odemo na to neko veliko takmičenje. Sada igramo kvalifikacije za svetsko prvenstvo i ja se nadam da ćemo možda na taj način moći da jednostavno pokrenemo i probudimo više ljudi, da se ljudi zainteresuju, da se devojčice zainteresuju za ženski fudbal, jer eto, nažalost, u Srbiji ženski fudbal još uvek ne dobija pažnju koju zaslužuje. A koliko dobija pažnju devojčica? Dakle, koliko je devojčica voljno i željno da krene da trenira fudbal? I koliko su one pod pritiskom tih predrasuda da je to muški sport? Definitivno i dalje se susrećemo sa predrasudama i sigurno da devojčice dobijaju razne komentare. Iako mogu da kažem da se u Srbiji dosta to promenilo i dosta devojčica sada igra fudbal, ali mislim da i dalje ljudi jednostavno nisu upoznati sa stanjem u ženskom fudbalu, ne znaju jednostavno devojke. Mi imamo u reprezentaciji dosta devojaka koje su sjajni sportisti i koje zaslužuju pažnju u medijima. One, nažalost, tu pažnju ne dobijaju. I eto, tako ljudi jednostavno nisu ni upućeni. Mislim da dosta devojčica susreće sa komentarima pa nemoj, pa muški sport je, pa zašto fudbal. Ja stvarno mislim da je smešno pričati o tome u 2021. godini stvarno i da svaka devojčica i svaki dečak imaju pravo da se bave onima čime žele i da stvarno ne bih rekla da je nijedan sport isključivo muški ili ženski. Ali eto, ove godine su stvarno i Fudbalski savez je pokrenuo te neke akcije za promociju i razvoj ženskog fudbala i mislim da je to jako važno. I evo, stvarno mogu da kažem i da ja sam sada osvojila ovu zlatnu loptu i stvarno je medijski sada to ispraćeno, da kažem, relativno dobro. Tako da stvarno srećno. Ajde da se zadržimo na tom relativno, zato što je, ja ću to izgovoriti, pošto mislim da i treba, vidim da je tebi malo neprijatno, nekako je preskočeno tvoje ime. Znači, kada je bilo saopšteno, saopšteno je samo da su dobili zlatnu loptu fudbaler Dušan Tadić i selektor Dragan Stojković Piksi. A tvoje ime nije se pojavilo, nije ispisano. Iako si ti dobitnica zlatne lopte baš kao i njih dvojica. I onda nije to bilo samo na jednom mediju, nego je nastavilo onako i u nekoliko novina da se pojavljuje isti taj tekst. E sada, šta ti misliš šta je posredi? Je li posredi neka baš takva predrasuda o kojoj pričamo? Je li posredi neka greška? Ili o čemu mi govorimo? Baš o tom određivanju. Meni je stvarno jako teško da kažem zbog čega je došlo do toga, jer... Naravno, ja svaka čast stvarno i našim fudbalerima i selektoru i to su stvarno sjajni vrhunski sportisti i treneri, ali ja sam isto osvojila jednako nagradu i stvarno mi je tako krivo kao sportisti pre svega jer znam koliko sam rada uložila i truda da bi došla do toga. I onda je naravno, bude mi krivo kada pročitam da se jednostavno moje ime ne spominje, jer mislim da je generalno ženski fudbal, iako je ta nagrada nova, ja kao fudbalerka i kao pobednik i bilo koja druga devojka zaslužuju da budu pomenute. I eto, meni je jako žao što se to dešava sada, ali ja se nadam da ćemo stvarno
u nekom narednom periodu uspeti da se izborimo za neki bolji status generalno u našoj Srbiji i u medijima. I da se ne desi nikada više, zato što zaista ne bi smelo da se desi. Sad da se uključimo vas, Jugoslave, ne znam koliko ste čuli ovu našu priču i koliko ste čuli ove predrasude prema ženskom fudbalu, ali zanimljivo je da Vaterpolo klub Radnički Kragujevac je upravo osnovao žensku selekciju. Prvo bih želeo da se pridružim vašim čestitkama. Ovo je veliki i ozbiljen uspeh, Zlatna lopta. Da čestitam na osvajanju. Izvinjam se što nisam baš pratio, nisam znao ni ko je dobio u muškom fudbalu Zlatne lopte. Ali Vaterpolo klub Radnički ima žensku sekciju već skoro godinu dana. I naravno da razumem probleme koje... I naravno ima i futbal. Mislim da je nama teže da dovedemo devojčice nego futbalu, ali najvažnije je da se deca bave sportom. Ma ne, to je apsolutno najvažnije, ali jel se vi susrećete, mislim, u stvari htela sam da vas pitam kakvo je interesovanje devojčica, a opet vrlo mogu da zamislim i tu sredinu koja će jednoj devojčici reći, pa gde ćeš u vaterpolo, oni se tamo tuku u bazenu, nije to za devojčice. Jel se dešava to? Pa verovatno će da se desi, ali stvarno vaterpolo jeste takav sport. To je sport gde nema pardona, sve se u vaterpolu ima i tuče, naravno. Ali imamo devojčice i to su divne devojčice, divna, ja volim da kažem, nebeska stvorenja. Oni igraju se deca i to je najvažnije, da mi njima omogućimo što oni žele. Mi smo malo zahtevniji što se tiče i treninga i svega. To u principu je dva treninga na dan. Te devojčice su mlade, ne stižu, ali ima vremena i za njih. I nadamo se, jedva čekam da sa njima slavimo njihove trofeje. Nego šta, jedva čekam i ja da zajedno pričam o lepim novim rezultatima. Htela bih da završim ovaj razgovor sa planovima za sledeću sezonu. Hajde najpre, Jugoslave, vi da nam kažete. Šta čeka vaš klub? Pa nema planova za sledeću sezonu. Ovo je, da kažem... Pa za sledeću godinu sam mislila, izvinjavam se. Sredina sezone, tako je. Ništa, mi igramo Ligu šampiona. Tamo imamo još nekih 8 kola. Borit ćemo se do kraja za ulazak na taj F8. Izuzetno, izuzetno teška grupa. Sve bivši šampioni Evrope i to u zadnjih nekoliko godina. Mi smo tu, da kažem, novi, učimo. Ova naša deca treba da nauče kako se to igra, kako se tu ponaša i tako dalje. Domaće prvenstvo, Regional Liga, svuda sve imamo želje iste za osvajanjem trofeja, pa vidjet ćemo šta će bude. Izuzetno teška i dugačka sezona. Do aprila traje, pa se prekida, u junu se nastavlja i vidjet ćemo gde ćemo doći. Ono što je najvažnije u ovom trenutku je osvojen taj prvi trofej u sezoni. Imamo pauzu 3-4 dana i možemo malo i da uživamo. Da, i možete i malo i da se odmorite, svakako. Hvala vam na čestitkama i na ovom pozivu. Ne, nama je zadovoljstvo, stvarno. Baš nam je zadovoljstvo što ste našli vremena i baš nam je bilo zadovoljstvo da vam ovako javno čestitamo. Kao što je zadovoljstvo meni i Jelena ovako žensko, moram da ti kažem još veće da čestitam tebi. Ti si nam rekla, kvalifikacije su sada u toku. Šta tebe očekuje u 2022. Sada, da. Mislim, tebe, koleginice, ceo tim, naravno. Pa sada je tako pauza, kao što sam već i rekla, i nas očekuje nas jako bitne utakmice u tim kvalifikacijama za svetsko prvenstvo. U februaru imamo gostovanje u Turskoj i mislim da je to onako jako bitna utakmica. I nakon toga, eto, nadam se da ćemo uspeti da izborimo taj baraž. Tu nam je konkurencija Portugal, Nemačka je opet, jako je teško pričati, oni su ipak možda i nivo iznad. Ko je najbolji u ženskom futbolu? Jel postoje ono tradicionalno najbolja ekipa? Amerika je onako tradicionalno najbolja ekipa. U Evropi Nemačka, Švedska, Francuska, Španija je sada isto onako dobra, Engleska. Tako da ima dosta ekipa u svetu i Evropi. Ozbiljna konkurencija, znači, da. Ženski futbol je stvarno u ekspanziji svuda u svetu.
Tako da ima stvarno ozbiljnih ekipa i mislim da se fudbal igra na ozbiljnom nivou. Dobro, lepo je čuti onda za sve te stimulacije koje vam je obećao Fudbalski savez. Ja ti čestitam još jednom i tebi i tvojim igračicama iz tvog tima. Želim zaista sve najbolje. Jugoslave, sve najbolje takođe i vama. Srećnu novu godinu i vidimo se onda naravno sledećim povodom. Nova godina za 14 dana. Hvala. Važi, sve najbolje. Kako ko gleda na to? Sve najbolje, Jelena, i tebi. E, dobro. A ja sada idem kod, ja mislim, evo, poslednji put u ovoj godini kod našeg Milana Popovića. Ali ostavili smo ovo nekako za kraj sezone. Dobro mi došao i hvala ti puno što si došao. Ti ovo moćeš da se oblačiš? Pa ja mislim da ovo neće stati. Dobro, dobro. Znaš, tako da... Dobro, ajde, ja ću ovdje. Šta radimo danas? Danas najavljamo mi transfer neki kao fudbaleri. Nećemo, ćemo najavljamo transfer. Kakav transfer? Pa ja kod Danila, ne. A, to si mislio da kažeš. Pa dobro, ja nekako još uvek mi nije sve jedno baš, ali dobro, ajde. Dobro, ja... Hoćeš da kažeš, ti? Pa ajde ti, ajde ti, ajde ti. Pa dobro, navikli ste vi nekako da Milan Popović kod nas je utorkom i onda to znači da je moj gost i na moje veliko zadovoljstvo. Ali odlučuje da napravi jedan transfer na petak, što znači da će u buduće biti Danilov gost. Jeste. Malo da probamo i nas dvojica. Ajde probati vas dvojica pa da vidimo. Vratit ću se i ja. Mogu ja da se vratim u stari klub. Upravo sam htjela da kažem, dajemo te na probu pa vidjet ćemo kako će da ide. Sjećaš se poslednjih eksperimenta, sjećaš se one tečnosti iz pakla, onog mangan heptoksida koji je, onaj vatromet, sjećaš se u Menzuri? Sjećaš se. Vatrometa se sjećam, a to prvo što si rekao. Trebalo je da nastavimo sa tim. Donao sam malo i onog našeg eksploziva koji smo se igrali, pa evo ga ovdje, taj mangan heptoksid, pa ću ga stavimo ovdje malo na njega, pa ćemo sačekamo i vidiš, on će da ga aktivira. To je ona priča da hoće da zapali sve živo. I obično kažeš kad će nešto da pukne. Pa, rekao sam trenutku kada je pucalo. Opet ćemo da upravimo izgleda one naše dektite. E, pa pošto pričamo, pošto smo počeli sa tom tečnošću iz pakla i pričamo o čuznim tečnostima, razni ostaci sagorevanja, kojih inače ne bi trebalo bude kako je idealna nitroceluloza naša. E, pa sam ti doneo još neke tečnosti. Ova ovdje ostavit ćemo je za kraj, pošto ćemo se usvinjemo onako lepo. A prije toga sam ti doneo jednu, opet čudnu tečnost. Inače, naučnici ove obične tečnosti i dan danas mnogo proučavaju. One su jako, jako nama čudne, komplikovane za proračune i za sve ostale. Možda zamisliš kakve su tek ove koje su još čudnije. Ovo ovdje što imamo u ovoj tegli zovemo ferofluid. To znači... Tečno gvožđe. Blizu si. Reaguje na magnet. Ja ću da ga prospem ovdje malo ovog našeg ferofluida na ovaj tanjer. Hoćeš ti da ga držiš? Jel neće pukne nešto? Neće ništa pucati. Nemamo sad više pucanja. Završili smo sa pucanjem. Znači sipamo ovaj naš ferofluid ovdje i on se ovdje viš razliva kao i svaka tečnost što bi se razlivao. Miriše kao farba neka. Miriše kao ulje za automobile, recimo. Ali ako imam jake magnete pa postavim ispod, pogledaj kao horror film. Ovdje će se pojavi neka... Neka životinica koja... Da, vidiš koja se kreće. Kao da smo, recimo... Jao, ovo je dobro. Nekad mogu da se pojavi pravi mali rogići. Sam dovoljno mučkao, bilo bi rogići. Kao neka životinica iz onih naučno-fantastičnih filmova. Kao iz neke crne grozne bare. Koja se kreće dole ispod. To je bio naš ferofluid, a sad ću te podsjetim na jednu tečnost koju si ti mnogo volao nekad davno, pre ove korone i pre svega. Dobre. Nalazi se ovdje i to je ono što sam rekao da ćemo da se ozbiljno usvinjimo. Pa sam zbog toga htio da ti stavim i mantil. Ipak hoćeš, jel? Pa mislim. Ako se svinjimo, da se svinjimo kako treba. Ova ovdje tečnost ju zovemo nenjutnovska tečnost, zato što se ne ponaša po Njutnovim zakonima. Znači, ona se ponaša kao da je čvrsto telo ako na nju deluješ nekom velikom silom. A ako polako hodaš po njoj, recimo, onda ćeš bez problema unutra da propadneš. Sjećaš se o čemu se radi? Sjećam se, vrlo dobro. I pokušam samo da se sjetim koja naših gostiju je bio koga smo ove zamolili da skače. I on je bio jako dobar. Jeste, bio jako dobar i skakao po ovom. Znači, analogija sa nečim što imamo u prirodi jeste sa živim peskom. Znači, ako se zagalimo u živom pesku, treba polako iz njega da izlazimo. Ako hoćemo, pretrčimo preko njega. Ako znamo da je on tu, onda brzo trčimo po njemu i vidiš, nećemo propadnemo, nego možemo pređemo. A ako polako stanemo u njega, propašimo. Ako ipak propadnemo, da bismo se izvukli, onda se izlačimo
počnemo polako. Jer ako pokušaš nago da se izvučeš, vidiš, on će da te, on će da te drži unutra. Znači, ako... ne daj Bože u živom pesku, izvlačimo se polako. Zapamti. A kako se izvlačimo? Pa, znači, neko ti baci neki kanap, pa te polako izvlači. Znači, ako nemam nekog, ne izvlačim se nikom. Da. Ovaj, trudiš se da ne toneš. Trudim se da ne upadem u živom pesku. Znači, ako uhvatim ovako i pokušam da napravim neku kuglicu, vidiš, moći ću čak i da je odvojim i da je izvučem napolje. Samo da vidim. Ajde, ajde, svinjić obe ruke, nema veze. Pa gde ja pridržim? Možeš. Ajde. Ta-na-na. A šta sad ti pokušavaš? Da izvadim malo napolje ovog mog živog peska i da na njega napravim nešto će ličiti na tvrdo. A na kojoj formi je to i tečno i čvrsto? Sad je tečno. Sad je tečno. Znači, kada delujem velikim pritiskom na njega, ja čestice čvrsto koje se nalaze u ovome sabijem i one zarobe molekule vode koje se nalaze između njih i onda voda više ne može da teče. I zbog toga dobijemo nešto što izgleda kao čvrsto. Onog trenutka kada popustiš sa pritiskom, te čestice čvrstog se razmaknu, puste vodu da teče i onda nam se ovo naše razlije. Tvoj poslednji dragi eksperiment je bio udaranje, donao sam ti gumeni čekić, ne udiram ni na šta, a ovaj... Ne, sigurno, moj poslednji dragi eksperiment je bio kad se lupala po tebi dok si ležao. Da, pa dobro. Ovaj, a to je jedan koga si ja... Ali izvini, on je bio ozbiljan čekić. To je jedan koga se ovog eksperimenta se jača. Možeš slobodno da udariš. Ako dovoljno jako udariš, neće se ništa desiti. Ako budeš polako udarala, onda ćeš nas isprskati. Pa ti sad proceni. I onda bude opet... Ajde. Možeš, Maja. Misliš da udarim jako? Jako. Aha. Pa udarila sam jako, a? Udarila si jako i nije se. Vidiš? Okay. Sad si malo slabije udarila, pa sad si mi prsnula. Ja. Dobro? Jesam. A jesi, nema veze. Mene si, nisi sebe. Evo ga. E, ali šta je neverovatno, stvarno? Mislim, meni je sad žao što ne možete ovo da osetite, mnogo je zabavno. Zato što ovo deluje kao mleko, a kada udarite, udarite kao u neku čvrstu gumu. Jeste. Jedna od super stvari jeste da je ovo eksperiment koji možemo da radimo kod kuće, pogotovo sad kad su novogodišnji praznici i kada deca ne idu u školu. I jedna humana i fina stvar koju možemo da radimo sa gumenim čekićima. Jeste. Da. Dakle, a kako da nabavimo ovo? Nabavite ovo unutra što smo koristili, te čestice koje zarobljavaju vodu, su u stvari onaj gustin, čvrstin ili kukuruzni skrob koji možete da kupiš u svakoj prodavnici. Da. A i ostala komponenta koja nam nedostaje jeste obična voda. Znači, samo gustin. Ovo su gustini voda, samo polako ih mešate, polako dodaješ vodu, mešaš. Ja to radim po osjećaju. Znači, polako dodaješ vodu, mešaš i praviš ovako nešto. Dođe Bilja Stepanović, ja pitam kako da napravim tortu, ona kaže ja radim po osjećaju. Dođeš ti kako da napravim ovo, ti pa mislim. I torte su nauka, ozbiljna nauka. Jesu, i to je tačno. Ako hoćete da se igrate sa nenjutonskim fluidima, recept za ovo možete nađeti tako što ćete tražiti nešto što se zove nenjutonski fluid. Nenjutonski fluid? Jeste. Ovde smo savladali nešto što se zove... Ferofluid. Ferofluid, a ovo ne pokušavamo da radimo kod kuće. To je tečnost iz pakla, to je mangan heptoksid, jedan jako, jako reaktivan oksid mangana. Jeste i ono nešto što nam deluje kao obična vata, a u stvari je eksploziv. Nitroceluloza. Da. Nitroceluloza. E, da. Volim kad sumiramo lepo šta smo sve radili. Srećna Nova godina. I tebi isto. Nadam se da ćemo se nekad igrati ponovo. Ma, naravno da ćemo se igrati, pa uopšte nije isključeno da uskočim ja. To sam htjela da kažem, da uskočim ja petkom kod vas, prosto zato što je zabavno i zato što je lepo. Hvala mnogo, Milane. Hvala tebi. Hvala najljepše. E sad, i vama isto sve najbolje. Ne znam da li ste primetili onaj naš foršpan koji ide na televiziji, ali za sutra smo spakovali fantastičnu novogodišnju emisiju za vas, koja je u ovom našem terminu, dakle, od pola šest do pola devet. Dakle, do pola osam, izvinjavam se, budite uz Novu. Danilo Maševević i ja čekamo vas ovde, Dejan Petrović, njegov Big Band i fantastični, fantastični gosti. Od srca sve najlepše vama i vašim najbližima, a mi se družimo uživo ovde već 4. januara. Prijetno!